Nije štrumf sve što sija. Stvorio sam te da bi mi pomogla, Štrumfeta. Ali ti si me izneverila. A sada ću se osvetiti. Gledaj. Veliki Štrumf više ne može da te štiti jer sam ukrao moći. O, ne! Ne! Da, da! Ne, veliki Štrumfe, nije izgubio moći, nije, ne sme. Kakav košmar, a bio je tako stvaran. Bolje da proverim da li je veliki Štrumf dobro. Dobro jutro, Štufeta. Da li bih htjela svežu čokoladu štrumf tortu? Ne, hvala, Gricko. Da li si negde video velikog Štrumfa? Pa ja, Gricko, kad ćeš naučiti da se jede da bi se živelo, a ne da se živi da bi se jelo? A što se tiče velikog Štrumfa, Štrumfeta, on je u svojoj laboratoriji i mogu ti reći da veliki Štrumf previše radi. Ko stalno radi, a ne Štrumfa, taj je vrlo dosadan Štrumf. Ja uvek... Eksperiment broj 15. Dodati 6 kapi limuna i promešati. Dođavola, još jedan promašaj. O, ne! Veliki Štrumfe, jesi li dobro? A da, Štrumfeta, dobro sam. Ali eksplozija? Nema razloga za brigu, draga moja. Idi sada, imam važna posla. Da, veliki Štrumfe. Kakvo otkriće, Azrele? Ovom čarolijom mogu da pretvaram metal u zlato. Jesi li mi čuo, Azrele? Metal u zlato! Biću bogat. Da vidimo. Treba mi 1 gram sluzovog otrova. Da. I tako, pre nego što zora zarudi, dodati čitavo kilo rastvorenih štrumfova? Ne, ali ja nemam štrumfove. Kilogram rastvorenih štrumfova. Da vidimo. 1, 2, to bi bilo ukupno 10 štrumfova. Uhvatit ću ja njih. Uhvatit ću ih! Iznutra ka spolja, kako Štrumfa zapovest moja, bujajte, podelite se i prekrite nam polja. Hej, zar ne mogu nigde ovde da se odmorim kao pravi Štrumf? Ne razumem, farmeru. Nešto nije u redu u mojoj formuli za brz rast. Mislim da veliki Štrumf gubi svoje moći. Veliki Štrumf gubi svoje moći? Joj, ova frka me totalno smorila. Vidi ti to. Pusti me odavde. 1 je u džaku, ostalo je ih 9. Veliki Štrumfe, grupa moć. I, pošto su farmerove tikve eksplodirale, mislim da se moj košmar ostvaruje. Možda veliki Štrumf gubi osjećaj, znate, stari. Stari? Ali sad mu je bio 542. rođendan. 542? Pa nije star. Mrzim 542! Od ovog ću napraviti slasnu tortu. Ej, moram da sanjam. Ej, šta se štrufuje? Ova torta od lapka. Samo s polja, mali jalavi Štrumfe. Gargamel! Drugog sam zalepio, ostalo ih 8. Još jedan poklon, čak i Štrumf nije od mog. Au! Eksperiment broj 23. Ja još uvek tražim prave sastojke. Ne mogu da vidim. Možda će ovo delovati. Tako mi svetog Štrumfa. Moram da kažem Štrumfovima da idem. Ja, nažalost, nisam imao uspeha sa poslednjim eksperimentima. Zato moram da odem do maglenih planina po specijalno korenje. Veliki Štrumfe, molim te, ne idi.
Ne brini, Štrumfeta. Vratit ću se pre mraka. Ne, veliki štrumfe, ne smeš da ideš. Štrumfeta, je li nešto nije u redu? O, ne, veliki štrumfe. Samo sam pomislila da ti možda treba odmor. Odmor? Gluposti. Budite dobri, Štrumfovi, dok se ne vratim. A sada na posao. A šta ćeš da nam uradiš? Pogledat ću koliko vaša težina vredi u zlatu. Šta? Bednih 300 grama? A meni treba čitavo kilo. Moje zamke su genijalne, ali previše spore. Treba mi više štrumfova. Brzo! Ali kako? Bez brige, veliki štrumf će nas izvući. Ali Štrumfeta mi je rekla da veliki štrumf gubi svoje moći. Gubi svoje moći? Naravno. Azraele, ne! Hvala vam, bedni štrumfovi. Dali ste mi baš onu ideju koja mi je trebala. Dan. Samo za štrumfovske oči. Pa, ja sam štrumf. Hej, pogledajte šta sam našao. Slušajte ovo. Ispod starog hrasta u poruci piše: evo loših vesti, a bit će još više. Svakog sata 4 štrumfa moraju doći, jer veliki štrumf gubi svoje moći. Vidite, to je dokaz. Veliki štrumf gubi svoje moći. A sećate kako su mi pukle tikve? A nas je napalo leteće povrće. Moramo da uradimo nešto. Što ćemo da radimo? Težera! Mrzim tišinu! Sada nam preostaje samo jedno. Moramo do starog hrasta. Ma to je najmanje što možemo. Čekajte me! Ne vidim ništa. Hajdemo, ovde nećemo ništa saznati. Ne sviđa mi se ovo mesto. Veliki štrumf kaže... Pazite! Vidi, šta to imamo ovde? Mora da ima barem pola kile bednih pokvarenih štrumfova. Hajdemo, Azraele. Treba da pravim zlato. Ako mi neki pretekne, možda ću ti ga dati za ručak. Moramo da nađemo velikog štrumfa. Da, znači šta da radimo. Valjda. Savršeno. Sutra će ih u san osvit zvore pretvoriti u suvo zlato. I bit ću bogat. Daću ja tom Gargamelu kilo štrumfova. I to po nosu. Nadam se da će veliki štrumf doći na vreme. Ne računaj na to, šaljivko. Moramo sami da se izvučemo. Da, ali kako? Oj, Trepavko, izgubili smo se. Pa nismo se izgubili, Štrumfeta, samo ne znamo gde smo. Neko dolazi. Uj, plašim se. Ne, prošli se, Štrumfeta, ja ću te štititi. Veliki štrumfe. Oj, tako smo se uplašili. Hvala štrumfu što si ti. Štrumfeta, Trpavko, šta se desilo? Gargamel, uhvatio je štrumfove u mrežu. Joj, da, rekao je da će ih pretvoriti u zlato. Zlato? Imam plan, ali mi treba vaša pomoć. Brzo, natrag u laboratoriju. Šta radiš, veliki štrumfe? Pravim zlato za Gargamela, naravno. Samo radite kako vam kažem i sve će biti u redu. Dobro, veliki štrumfe, ako ti kažeš. Trpavko, ti si hrabri mali štrumf. Opasno je, ali znam da ti to možeš. Ne brini za mene, veliki Štrumfe. Uskoro će proključati. Pitam se koji će se prvi rastvoriti. Ko ćeš li to biti ti? Jao, ti mali! Šta je to? Pa to je zlato. A? Oho! Još zlata! Štrumfovi, gde ste? Kolamo se u lancu! Uhvatite
Uhvati me ako možeš, Azraele! Strufovi, ovuda! Zlato! Brdo zlata! Azraele, uhvati ih, ne da im da pobegnu! Sada, Štrufeta! Jednog dana pokvareni štrufovi platit ćete mi! Čujete li? Platit ćete, platit ćete! O, Gargamele, ti govoriš najdivnije stvari. Uspeh. Ponekad je potrebno mnogo rada i pokušaja dok eksperiment najzad ne uspe. Ura za velikog štrumfa! Ura! O, veliki štrumfe, kako sam mogla da posumnjam u tebe? Tako je. Stalno govorim da ne smete verovati svakom svitku koji pročitate. Zato nikad nisam poverovao da je veliki štrumf izgubio moći. Dobro, barem ću biti bogat kad izađemo odavde, Azraele. Bogat, bogat, bogat! Šta je ovo? Veliki štrumf! Sve je ovo njegovo maslo! Jau! Platit će mi zbog ovog, Azraele! Sve ću ih pohvatati!